Direktore, evo za neki minut počet će probni test male mature. Da li je sve spremno u vašoj školi? Da, upravo sada od 12 sati do 14 radi se kombinovani test za učenike završnog 8. razreda. To je probni test za završni ispit. Sutra se rade još dva testa, jedan je u 9 sati za srpski jezik i drugi je u 12 sati za matematiku. Svi testovi se rade po 120 minuta. Ti testovi treba da nam daju pravo stanje, neće uticati na ocenu koju imaju iz tih predmeta, ali treba da nam daju pravo stanje zato što imamo još više od mesec dana do polaganja pravog završnog ispita, onog koji će se bodovati i rangirati. To je 16., 17. i 18. juna, već imamo rasporede kada se šta polaže i koje aktivnosti se obavljaju do tih datuma i posle tih datuma kako će ići, kako se unose poeni i šta. Tako da sada evo učenici ulaze da rade. Testiranje je pripremljeno, testovi će sada deca prvi put pogledati. Za srpski matematiku još nisu spremni ni izvučeni, to je za sutra. Nastavnici će to pogledati, uneti svoje poene. Ova komisija za kombinovani test je sastavljena, pošto su pet predmeta od pet nastavnika, svako je za svoju struku. I onda će svi podaci da se unesu u određene tabele, a na osnovu tih tabela posle toga će se izvršiti analiza prvo u odeljenju, a onda i u razredu. Za svaki test će se dati mišljenje gde pogledat će se, postoje standardi koje treba učenici da savladaju pri završetku osnovne škole i na osnovu tih standarda znači dobija se broj poena. Naravno da ti testovi treba da nam pokažu gde deci manjkaju određena znanja iz određenih oblasti, a na osnovu toga posle ćemo za ovaj mesec dana gledati da zajedno nastavnici i deca otklone te nedostatke i ukaže se više na tu vrstu problema, te teme koje su obuhvaćene, a manje ih deca poznaju. Uglavnom, jeste ovo sada prvi put ova generacija radi probni test, ali oni su imali i u 6. i u 7. razredu, ranije taj kombinovani test probni, tako da otprilike znaju, pripremali su se na pripremnoj nastavi, tako da imaju uvid u to koje težine treba da budu. Ja se nadam da posle ovoga ćemo pogledati kakvi su rezultati, da ne bi trebalo da bude to nešto preteško, jer to je osnovno znanje koje treba da se pokaže kada se završava osnovna škola.